Anđela Đuričić u izolaciji razgovarala je sa Zvezdanom i Sanom Spasojevića, produkcija je Janu zvala na kapiju, a onda se i čuo tajni razgovor. Nemoj samo da me slažeš, rekla je Anđela. Ive mi moje, ako ti se kunem u Ivu da su me zvali na kapiju, onda su me zvali, rekla je Ana. Šta su rekli, kada će doći, pitala je Anđela znatiželjno, a onda je Ana rekla. Rekla mi da ti dam ovo, ja sam rekla da si tražila ovo i rekla su donijet ćemo malo kasnije. Prepričavala je Ana razgovor sa produkcijom. Sada je 3 sata, govorila Anđela. Rekli su, idi hitno na kapiju, skinula sam bubicu, govorila je Ana. Ja računam da će mi do 6 donijeti, govorila je Anđela. Šta će to donijeti? Možda saznamo, možda ne saznamo. Situacija između Anđela, Zvezdane i Ane, Zvezdanove nevjenčane supruge, kažu neki tek će da eskalira onog momenta kada se i suoče večeras. Mnogi prognoziraju će biti pitanje novinara, a zna se što donose ta pitanja, škakljiva pitanja, škakljivi možda odgovori. Da li će to dovesti do sukoba između Ane, Zvezdana, Ane i Anđele? Saznaćemo večeras kada je na programu reality program Zadruga. Ana, mnogi komentarišu da ode pa da govori neke informacije Anđeli. Čak je danas nju i Ana prozvala za neke stvari za stolom dok je bila podjela budžeta.